Samo upoređujući otvorene podatke, istraživači pravosudne baze Jug došli su do informacije da je u 2020. godini procenat smrtnosti u Srbiji bio veći za 12,4% u odnosu na prosečnu smrtnost koja je zabeležena u periodu od 2015. do 2019. godine. O ovim, ali i drugim otvorenim podacima razgovaram sa Ivanom Grujićem, članom programskog saveta pravosudne baze Jug. Ivan je dobrodošao u studiju Južnih vesti i dobrodošao u Niš. Hvala, bolje vas našao. Ja sam dao ovaj osnovni podatak iz vaših istraživanja koji se tiče trenutno smrtnosti, procenat smrtnosti. Vidimo da je povezan sa koronom definitivno, s obzirom da je u 2020. godini ovaj drugi podatak. Generalno smrtnost od COVID-a je goruća tema, nije samo u Srbiji, nego generalno i u svetu. Vi ste došli do tih zanimljivih informacija. Šta ste tačno utvrdili i šta ste upoređivali u vašem istraživanju? Pa mi smo tokom 2020. godine radili jedno istraživanje u okviru pravosudne baze Jug o otvorenim podacima u pravosuđu. Znači, otvoreni podaci su podaci koji su u mašinski čitljivom formatu koji oni lako mogu dalje da se koriste. Međutim, ta tema je dosta nerazumljiva, da kažemo, za veći broj građana, i onda smo hteli na nekom aktuelnom primjeru, kao što je epidemija koronavirusa sada, da pokažemo zašto su oni bitni i kako bi, recimo, oni mogli da se koriste. Pogotovo kako bi mogli da se koriste da vi uradite neku evaluaciju, odnosno procenu kako se koja država snašla u toj situaciji. Jer imate pandemiju koja se desila u isto vreme u celom svetu i sad, zavisnosti od države do države, od zdravstvenog sistema, političkog sistema, ajde kažem i nekih kulturnih obrazaca građana, onda imate ko se kako snaša. Tako je, bilo i različitih modela pristupu borbe protiv korone. Tako je. I onda smo, to smo uzeli i onda smo ovako rekli. Ajde da uzemo neki period pre korone. Znači, ali da ne uzemo samo 2019. Nego ajde da uzemo od 2015. do 2019. neki petogodišnji prosek i da vidimo, recimo, u tom petogodišnjem proseku u nekoj državi, na primjer Srbiji, koliko godišnje umre ljudi. Da, znači, su to precizniji rezultati nego da ste uzeli samo, na primjer, 2019. Jesu. Jer uvek, ako uzmete samo jednu godinu, možda ta godina bude nešto malo veća ili nešto malo manja. Tako da je bolje da se uzme neki prosjek. Mi smo uzeli petogodišnje, nismo hteli da idemo 30 godina unazad, nego ajde da uzemo, recimo, petogodišnji prosjek. Vrlo bitna stvar je tu da ti podaci u ukupnom broju mrtvih su dosta dobri. Znači, vi, makar u ovom delu sveta, u Evropi gde mi živimo, ako neko umre, to se dobro evidentira. Od čega je realno umro? Da li je na prvom mjestu zbog korone? Naravno, tu postoje puno nepoverenja, da kažemo, u zvanične državne podatke, i sada se radi revizija tih podataka. Ali ako imate povećanje u 2020. ono je sigurno direktno ili indirektno vezano za koronu. Direktno, neko je direktno umro zbog tog virusa, a indirektno, bolnice su bile pune, pa neko nije mogao da ostvari neku zdravstvenu zaštitu koju bi inače ostvario. Znači, zdravstveni sistem je bio usmeren na pacijente koji boluju od korone, koji su zaraženi koronom. Možemo da kažemo da u 2020. ako je došlo do povećanja broja smrtnosti, da je definitivno razlog za to pandemija koronavirusa, i ti podaci u ukupnom broju smrtnosti, u literaturi se to zove višak smrtnosti, su dobri. Znači, imamo dobre podatke, znači kvalitetne podatke, i s druge strane imamo jedan slučaj gde to može da se meri. A kako, u kom smislu dobri? Pa dobri je u smislu da je evidencija o ukupnom broju mrtvih tačna. Evo, recimo, svako može da se seti iz nekog svog ličnog primjera u Srbiji. Znači, ako neko umre, on se definitivno evidentira kao umrlo lice. Da. Mi možemo da pričamo dalje... Dobri u smislu nije bilo prikrivanja smrtnosti i tako dalje. Dakle, to je vaš zaključak. Ne, to nije. Znači, nismo našli nigde, niko ne... Ako je neko realno umro, nikoga ne drži evidenciji kao živog. Da. I evo, što se konkretno Srbije tiče, ja sam rekao i u najavi, to je bilo 12, evo mi je ovde tabelica, 12,4% uvećanje, je li tako? Tako je. Znači mi smo ono što je isto, ajde da kažemo nešto što bi ja istakao, znači mi smo prikupili podatke sa nacionalnih institucija
koje se bave obradom zvaničnih statističkih podataka, kao što je naš zavod za statistiku, samo u nekim drugim državama. I fokusirali smo se na Evropu i na Severnu Ameriku. Nismo našli podatke iz svih evropskih država, našli smo otprilike negde oko polovine i uporedili smo podatke iz Amerike i Kanade. Ono što smo utvrdili da je u Srbiji u 2020. u odnosu na taj petogodišnji prosek 2015-2019. Se pojavilo negde oko 12,4% ljudi više umrlih nego što je to bilo uobičajeno u prethodnom periodu. I to je u ovom istraživanju koje smo mi radili negde na sredini. Tako je, da. Na sredini. Znači, Srbija je, što se tiče tog nekog uspeha u borbi protiv korone, a taj podatak, znači u suštini ako imamo manje mrtvih, onda to je dobro. Da. Ovo je u svakoj pandemiji. Znači, negde smo na sredini. Ono što smo utvrdili ko je šampion je Norveška. Norveška, da, ona je minus 0,3. Znači, ona u suštini nema nikakvu promenu u koroni. Znači, nivo smrtnosti u Norvešku 2020. je kao i 5 godina pre toga, znači kao da nije bilo korone. To je stvarno jedan fantastičan rezultat. Da. Dobar rezultat imaju i druge neke skandinavske države. Da, Danska, Finska. E, Šveđani, da, koji znamo da su se, ajde kažemo, eto, odlučili pokušali za su da. Nešto neobično, kod njih oko 7,9%, što je dosta više u odnosu na njihove komšije. Da, ali evo zanimljivo da je i Hrvatska na četvrtom mestu, da. Svega 7,5%. Da, Hrvatska je isto dosta dobro. Da. Hrvatska dosta dobro. Znači ona je bolje, u regionu jedna od najbolje plasiranih, ako ne i najbolje. Tako je. Tako, Hrvatska isto imala dobre zemlje. Mađarska je na 10. Pa Srbija na 14. da kažemo, od zemalja iz okruženja. Da. Vidimo da su Makedonci i Albanci zapravo najgore prošli, oni imaju 23,5% uvećanja i 25,7% Albanija procent uvećanja. Pa sad malo, pošto ovdje imamo Albaniju na 26. Norvešku na 1. Koliko to zavisi od zdravstvenog sistema, spremnosti da se suoči sa nečim novim, nekim novim problemom, u ovom slučaju to je bila korona? Pa, teško je proceniti šta je tu, da kažemo, najvažniji faktor, ali definitivno je to kombinacija zdravstvenog sistema, politike, odnosno načina vođenja državom tokom te krize, kulture, obrazaca ponašanja u nekoj državi. Znači, to je, da kažem, više faktora. Više faktora, ali definitivno, ako pogledamo, znači, po ovim podacima, Albanija ima vrlo loš rezultat. Znači, da vi imate za četvrtinu više broj umrlih od uobičajenog broja, to je stvarno ogroman skok. A paradoks da bude veliki, da umeđu vremenu posle, znači 2020. znači pandemija još traje, da su bili izbori u Albaniji i da je vladajuća stranka opet dobila vlast. Da. E sad ja ne znam, znači, da li je neko izvlače ove podatke i koliko oni otprilike znači ljudima, a u stvari koliko mogu u toj medijskoj zajednici da oni dopru do što je moguće veći broj ljudi, odnosno da dopru u mainstream medije, što bi se reklo. Ali ako vi gledate te rezultate i ako racionalno donosite to, znači ta vladajuća stranka koja je vodila tu, znači čini mi se da ne bi trebalo ali da evo, bi ponovo pošto pričamo o podacima, posebno osetimo se tamo u mesecima i danima kad smo svi sedeli u kućama. Bilo je pitanje u jednom trenutku koliko je realan broj mrtvih koji nam se saopštava svakog dana od korone. Onda je bilo pitanje da li su zaista svi ti ljudi preminuli od korone. Pa u jednom periodu, tamo negde pred izbore, prošlogodišnje je bilo 1, 1, 1, 1, bukvalno smo, boga mi, 15-ak dana imali po jednog preminulog. I sada zvanično, evo ja sam proverio za juče, zvaničan podatak je 7143 mrtvih od korone. To je 20.21. Tako je, 20.21. To je na zvaničnom sajtu vlade covid19.rs. A ministar Lončar je krajem juna rekao da je više od 10.000 smrti se dovodi u vezu sa koronom. Dakle, on je već korigovao i tu cifru, ali verovatno nije ova preko 10.000 koje je rekao, nije definitivna. Ti si rekao da su podaci dobri do kojih ste vi došli, ali zašto nam se nisu davali realni podaci u vreme kad je to ljude najviše interesovalo i kad je svima bilo bitna taj procenat smrtnosti? Pa sad je teško da procenim, znači da ja da kažem zbog čega neko, na primjer ministar zdravlja, nije radio to što je radio, ali definitivno da postoji ozbiljna sumnja da su prikriveni podaci o realnom broju umrlih od korone, mi imamo
opravdane razloge to da verujem. Ja se sjećam da je jedan od matematičara upoređivao u nekom periodu te podatke zvanične iz Srbije i rekli su verovatnoće da su ti podaci tačni, je kao da igrate rulet i ono imate crveno i crno polje i 30 puta za redom pogađate, vam se padne crno polje. Koje, ili bacate novčić pismo glava i 30 puta za redom vam se padne isto. Da. E sad vi procenite koliko to realno da se desi. A matematika ne laže. Znači, matematika ne laže. Da. Tako da definitivno tu je bilo nečega. A pošto si se bavi otvorenim podacima, da li Svetska zdravstvena organizacija ima neke otvorene i javno dostupne podatke? U tom smislu broja mrtvih. Ovo nešto slično je radio britanski časopis Ekonomist. Znači, oni upoređuju broj mrtvih na 100.000 stanovnika. To je ta njihova matematika. Mi nismo hteli da uzmemo te brojke, jer je tačno, teško utvrditi tačan broj stanovnika u nekoj, u nekoj državi. Ljudi, ne znam, nekad prođe 10 godina od cenzusa i tako dalje. Ovi podaci su nam bili najpouzdaniji i najjednostavniji za obradu. Za recimo, kad na ovaj način stavite te neke kriterijume i kad to uradite dobru vizualizaciju i to kad predstavite, vi u stvari vidite koja je prava vrednost otvorenih podataka. Vidite ko se kako snaši. Znači, može neki političar da vam kaže mi smo napravili fantastične rezultate, mi smo nabavili te respiratore, mi smo nabavili te maske, naravno sad krijemo koji su troškovi za sve to bili, ali kad vi uporedite broj umrlih lica, kad vidite za 2021. Znači, vi možda kažete da imate fantastičan plan vakcinacije, ali ako vam je broj mrtvih i dalje visok, to je krajnji rezultat cele te priče. Pomenuo si šta su otvoreni podaci kratko u uvodu. Zašto ste vi počeli uopšte da se bavite otvorenim podacima generalno u ovom istraživanju? Da, mi smo u pravosudnoj bazi Jug hteli da ispitamo potrebe udruženja i medija sa Juga Srbije o tome koji su otvoreni podaci, u stvari generalno podaci u pravosuđu njima potrebi. Jer je Ministarstvo pravde usvojilo jednu strategiju po kojoj su rekli da će jednom godišnje da organizuju javne konsultacije sa zainteresovanim udruženjima, građanima i tako dalje, na kojima hoće od njih da dobiju povratne informacije šta dotvaraju u pravosuđu. I onda smo mi hteli, ajde vidimo šta ljudima treba, pa kad budu organizovane te javne konsultacije, da to kažemo. Međutim, evo, ta strategija je usvojena prošle godine nisu organizovane te javne konsultacije po našim informacijama, ni ove godine, nažalost, ali mi smo tu došli do nekih dosta, ajde kažemo, zanimljivih podataka. Bitno je samo da kažem da pored mene u istraživanju je učestvovala i Milica Stanković, Jelena Videnović i Mihajlo Stojković, da ne zaboravim. I to je, da kažemo, bio neki naš glavni motiv. I onda smo ispitivali, pričali smo s ljudima iz civilnog sektora, s ljudima iz medijima, imali smo jedan online upitnik, imali smo intervjue s ljudima koji su radi u IT firmama, a koji su pravili te baze u pravosuđu. Nažalost, niko iz Ministarstva pravde nije se odazvao, i pored naših raznih pokušaja tu sa njima nisu, tako da kažemo to nije jedan neki dobar znak, pogotovo ako imaju obavezu da u toj strategiji koju su sami napisali usvojili da organizuju te konsultacije. A kakav je stav institucija po pitanju objavljivanja i dostupnosti tih otvorenih podataka? Da li su oni dostupni, imali ih, mogu li građani da ih nađu? Da li su lako dostupni na portalima javnih institucija? Postoje već, znači neki otvoreni podaci i otvoreni podaci iz pravosuđa koji su objavljeni na državnom portalu data.gov.rs. Ono što smo mi primetili, mislim da neki skup od 6 podataka vezano za pravosuđe. Ono što smo mi primetili kad smo pričali s ljudima iz civilnog sektora iz medija, niko nikad nije koristio ništa od tih podataka. Tako da i to što je objavljeno, realno nema neku veliku upotrebnu vrednost. Znači, da vidite šta ima nešto upotrebnu vrednost, morate da pitate ljudima šta njima treba, pa na osnovu toga da vidite šta su vaše tehničke mogućnosti i ono što se prvo nađe da to otvarate. Da. To bi tako trebalo da se radi. I da samo malo pojasnimo, niko ne očekuje da tu sad budu presude, imena, prezimena i lični podaci. Imena, prezimena ne. Znači, kad pričamo o otvorenim podacima, znači, otvoreni podaci su samo oni podaci koji smeju da budu javno dostupni. Znači, javni podaci. Da.
oni podaci o ličnosti ili recimo klasifikovani ili tajni podaci nisu predmet otvorenih podataka. Mm-hmm. Neko, da bi, ajde kažemo da bi šira javnost bolje to razumela, znači vi imate javne podatke, a ovi otvoreni podaci su, da kažemo, neka nova generacija javnosti mm-hmm. podataka. Znači mm-hmm. da još ljudima to pojednostavim, zamislite da imate neke Excel tabele i to je, da kažemo, neki minimalni standard za to. Da. Pored nekih naprednih to. Znači, ako nešto ubacite u Excel, i ako to je onako sređeno, dobro se održava, to je nešto minimalno da to može neko da preuzme, da to kasnije obrađuje, da vizualizuje, da upoređuje s nekim drugim podacima itd. Da. Na tom istraživanju koje ima 40-ak strana, pošto sam ga i ja pročitao pre emisije, ima i nekih vaših preporuka, tako, do kojih ste na kraju došli posle vašeg rada. Šta je ono što ste izvukli kao najznačajnija preporuka? Pa mi smo tu pokušali da navedemo neke ključne preporuke. Znači, prvo ono što je preporuka, ono što bi trebalo da radi Ministarstvo pravde je da ispoštujete svoje obaveze i strategije za reformu pravosuđa i da krene da organizujete javne konsultacije. Uh-huh. Da javne konsultacije budu stvarno inkluzivne i da vidimo da možda pre tih konsultacija se ljudima predstavi neka analiza šta može da se sad trenutno otvori, šta ne može. Znači da ne pričamo uopštene stvari, nego da pričamo nekim konkretnim stvarima. Druga preporuka je upućena, ajde da kažemo, međunarodnoj zajednici, kad rade u slučajima međunarodne razvojne pomoći ili nekih projekata koje radi vlada Srbije, oni često, na primjer, sad se realizuje neki projekat, i onda se naprave da su neki podaci javni. Mm-hmm. Ali to nije dovoljno. Nije dovoljno što ste vi okačili neki PDF. Ako ste vi već sredili tu bazu i napravili ste da je javno, ostavite je i u formi otvorenih podataka. Mm-hmm. Korak nakon sređivanja baze da se prebaci u formi otvorenih podataka je vrlo lak mm-hmm. i tehnički. Znači, najteže je srediti bazu. Da. Sad, u kojoj će formi da ona bude objavljena, to je već tehnička stvar, to je ovako. Ako već se troše neke pare, naše ili strane, ajdemo da to pravimo, znači da to sve bude u formi otvorenih podataka. To je recimo isto druga stvar. Isto je jedna vrlo bitna preporuka, evo da kažemo neka informacija za građane, znači pre nekih 3 godine, usvojen je zakon o elektronskoj upravi. I po tom zakonu, to je procedura slična kao kod zahteva za pristup informacije. Vi možete od neke državne institucije da tražite da neku bazu koju ima objavi u formi otvorenih podataka. Mm-hmm. Za 3 godine od kad se primenjuje taj zakon o upravi, mi smo zabeležili samo jedan uspešan slučaj. Da je neko slao zahtev, pa da je to objavio. Da je neko, znači, to je bio slučaj Ministarstva prosvete. Bila je baza u Excelu o udžbenicima, znači koje škole koriste udžbenike koje firme. Mm-hmm, mm-hmm. To je koliko se sećam. Bilo je to od ove godine. To je goruća tema generalno. Da, ali vi realno imate neki zakon, imate neko pravo, ali za 3 godine imate jedan slučaj da je to funkcionisalo u praksi. Znači, očigledno tu nešto ne radi. Znači, tu bi trebalo da se radi neka analiza i da vidimo gde to koči. Mm-hmm. Šta to koči. Inače, vrlo bitna stvar, kad pričamo o otvorenim podacima, nije to nešto što samo traže ljudi iz nevladinog sektora i mediji da otkriju sad neku korupcionašku aferu. Da. Iskustva drugih država kažu da su najveći korisnici otvorenih podataka državne institucije. Mm-hmm. Znači, njima ti podaci koriste da usvoju svoje javne politike i da donose svoje javne odluke. Ja se sećam kad je Šabić još dok je bio na mesto poverenika napravio jednu veliku bazu ko je sve obveznik zakona o slobodnom pristupu informacijama. No, odnosno, ko je sve organ javne vlasti. Mm-hmm. Znači, koji mora da odgovara na tako. To je u stvari bila prva baza gde su sistematizovane sve javne institucije u Srbiji. Znači, to su najviše koristile duge javne institucije. Da znaju da li to treba da radi. Oni su ih stalno zvali i ajde vidimo kao gde su, pa gde je mreža škola, pa gde je ovo, pa gde je ono. Dakle, benefit je višestruk. Znači, ali na prvom mestu je za državu. Jasno. Na prvo mesto je korist države. Da, vi ćete o ovome govoriti na predstavljanju, jel tako, u septembru. Da, bit će organizovano i malo i detaljnije o svemu i o celom istraživanju. Da, u Nišu, vidjet ćemo tačno za lokaciju, u septembru bit će detaljno predstavljeno istraživanje. Ja pozivam vaše gledaoce da se uključe na... Sad vidjet ćemo kako, zavisno od epidemije, preko interneta, ili uživo ili kombinovano, ali moći će tu da vide ove više informacije o ovom.
Hvala ti na gostovanju. Hvala na pozivu. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.